Za potrebe Ministarstva odbrane, 14. oktobar Kruševac je u saradnji sa Vojno-tehničkim institutom kao nosiocem razvoja sredstva izvršio izradu i montažu modularnog raketnog sistema LRSVM kalibra 122 i 128 mm. Proizvod je potpuno domaće prirode. Pored 14. oktobra kao finaliste, u njegovu izradu je uključeno par renomiranih srpskih proizvođača iz oblasti namenske proizvodnje, a ukupna vrednost razvoja je negde na nivou 500.000 evra. Taj proces bi trebalo da otpočne krajem maja meseca, da traje nekih 6 meseci i nadamo se da posle uspešnog završetka istog bude ugovorena neka količina nulte serije za iduću godinu. Po nama, za sada dostupnim informacijama, radi se o 6 komada koje će biti izrađene za potrebe Vojske Srbije. Pored ovog sredstva u hali montaže 14. oktobra trenutno se završava i logističko vozilo namenjeno za punjenje raketnog lansera, koje bi takođe u količini od 6 komada trebalo da bude naručeno od strane Ministarstva odbrane za 2014. godinu.